Dobrodošli na još jedan razgovor koji će biti emitovan u postka, podcastu o Atelja 212. To su razgovori iz podruma. Ovog puta je reč o specijalu posvećenom Ljubomiru Muciju Draškiću i to s razlogom, zato što će u januaru biti u Ateljevu organizovano, ajde da kažem, obnova ili ponovo pokretanje festivala posvećenog Uh, upravo Muciju Draškiću. Meni je ogromno zadovoljstvo uh, i zaista sam srećan da ćemo, Dara Đokić i ja, razgovarati o uh, velikom reditelju izuzetno značajnom uh, direktoru atelja 212, čoveku koji je ovu kuću vodio u nekim vrlo, vrlo teškim vremenima a posebnu težinu je dalo i to što je atelja obnovljen, da ne kažem da. izgrađen ponovo, upravo u vreme kada je njime rukovodio Muci. E, naravno, počinjemo od toga kakav je bio Muci, pre svega govorimo o njegovoj pozorišnoj ličnosti. Evo, ako se slažiš samo da za uvod kažem da je moja e, fascinacija Mucijem e, začeta u vreme, to je mislim bila 81. godina, u ateljevu su paralelno tekle probe, Roberto Čuli je radio Decamerona 81. na velikoj sceni, a Muci je režirao dve Havelove jednočinke, Audienciju i Vernisaž, jedno je bilo u salonu gore, a drugo je bilo na maloj sceni. E, tada sam ja kao klinac došao i uz blagoslov e, Mire Trajlović i pomoć Saše Grudena, e, Pušten sam bio na probe, Muci me tolerisao da sedim negde u publici i da gledam probe. I ono što hoću da podelim s tobom, Daro, jeste da sam tada stekao utisak da Muci e, ne dira glunce, pušta glunce. E, to je bila ekipa e, pokatkad, e, hajde da tako kažem, vrlo maštovitih glumaca. <laughs> e, pera Kralj je povezivao te dve jednočinke U podrumu je igrao sa Batom Stojkovićem A gore su igrali e, Bora Todorović i Ceca I m, bili su vrlo, vrlo maštoviti Razmaštavali su I mucije je puštao to da. Nije se mešao Tek kad bi oni zabrazdili negde Vrlo blago i vrlo nežno ih je vraćao na onu liniju na onu liniju koju je on kao reditelj zamislio. Kako su tvoje da. iskustva? Pa moram pre nego što ti odgovorim da kažem da sam neobično počestvovana i drago mi je što sam je to pozvana da, da govorim o muciju. Uh, dakle, ja sam došla u pozorište Na poziv Mire Trajlović. I vrlo brzo sam otišla i na porodinsko i rodila dete, malo se povukla i tako. I tu su bile neke godine gde nisam baš nešto uskakala, malo i tako. Tako da čak i radila s Mirom jednu, jednu predstavu. Ali nekako oh, Muć je bio taj koji, koji je mene uzeo za ruku i poveo me na neke veće, pa sve veće, pa onda do najvećeg zadatka. I nekako ga stvarno doželjavam kao, kao nekog pozrašnog tatu i velikog prijatelja i osjeća se njegovo, njegov nedostatak to kad je otišao. Dakle, tek onda smo čini mi se osetili Koliko nedostaje. Da, ne, koliko nedostaje. Koliko nedostaje ne samo kao reditelj i kao prijatelj, nego kao neko ko, ko bi bio neko oko kontrolno Uh, jer on, ne samo što je, a pričat ćemo sad kakav je kao reditelj, vratit ću se na tvoje pitanje, mm. on, je, on je bio fantastičan kao neko ko kad radiš pa dođeš pred premijeru, svi reditelji su voleli i glumci naročito, kažu ja dođi muci, molim te da pogledaš. On je pogledao u dve, tri rečenice. On je uspevao ponekad da da spašava koje kakve mm. propasti, mm. Mm. da okrene predstavu u posljednjem trenutku i tako dalje. Bio je veliki pozorišni znalac, a nije se o tim, bio je jako zapravo skroman i, i zatvoren i sva ta njegova moć uh, uh, rediteljska, zapravo ta magija i, i, i to znanje, on je to poklenjao glumcima. Mm. Dakle, on je sve što je uradio poklenjao glumcima preko glumaca se, kako bih ga rekla... Režija kroz glumca. Režija kroz glumca, jeste. E sad, da baš konkretno odgovorim, on je bio zaista reditelj, uh, reditelj uh, koji je strašno voleo glumca. Prvo ih je voleo, drugo im je verovao i umeo je da napravi tačan kast, tačno, tačnu podelu, jel? on je tačno znao, podelom već je bilo jasno šta hoće i kako hoće i puštao je glumca. Jednostavno je imao poverenje i volao je glumca, on je kao bradu mm. i, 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 i ti vidiš kako te on tamo negde iz onog mraka prati i onda kad, kad se desi neko za srednje, kad, kad vidi da se glumac blokirao, da je stao, da ne ume, da ovo, on je umeo fantastično da foršpiluje. To je uopšte ta stara škola koja je fantastična. To bi ove mlade generacije možda misle o tome da je to nešto pa se prevaziđeno. Ne, to je jako jedan dobar sistem. Ko ume da foršpiluje? Um, Dakle, kao u baletu, misli, vi naučite korak, levo, desno, pravo, skoči i tako dalje, ali dok ti neko ne pokaže kako se to radi, ne možete vi to... Yes. Znači, dakle, on je to umeo. I onda on skoči iz publike, skoči na scenu i to ti pokaže. I žensku ulogu, mm. i kako da vrckaš, i kako da ne znam šta. I, i to je bilo beskreno zabavno i beskreno tačno. I jednom prečicom otvoriti čitava ta vrata koja, koja ti Sto je, i tako. Ja. Tako da, da, da... Jel često i pokret glumcu znači? Absolutno, iz pokreta i pokret kreće... i ton i da, glas, to da, je radio i Mijat, fantastično, da. to je uopšte škola, Bojana Stupice i tako, mislim, tako da smo mi strašno volili da radimo s njim, on imao tako jednu, prvo jedna atmosfera na probama, od čitajućih proba, gde se divno analizira, on je, on je ovaj, polagao na te čitajuće probe na toj jednoj finoj analizi i svi, sve što smo trebali da raspravimo, ne da omice se to završi za stolom. za stolom. a ne da trčimo na scenu pa onda o čemu se radi. Te rasporedne probe su takođe bile vrlo efikasne. Jako efikasan bio, nije bio i... Pa znao je brzo. pozorište, znao, znao je kako funkcioniš. Pozorište. Znači, pozorište, ali kažem, uh, on je zapravo, kako da kažem, Uh, mogao, ja sam sigurna da je on mogao kao, kao reditelj da, da pravi svoje rediteljske bravure. Uh, umeo bi on to, ali uh, i ponekad smo mi, neki njegovi bliski prijatelji, I očekivali mm. to od njega još više i tako da je je mogao, ja znam šta je on imao. A on je kaže, ne, nije to meni važno. I, i on se jednostavno nekako njemu je bilo dovoljno da to kroz glumca, kroz... imao je veliko poverenje u glumca. Eto to. Sad si pomenula, sad si pomenula Bojana Stupicu i e, pre nego što smo seli da. ovde za mikrofon, e, pomenuo sam to da ima taj, nažalost, samo jedan jedini snimak e, Stupice koji režira i e, na sceni je Mira Stupica i ne znam ko je još od glumaca, u, u Jugodrpo je valjda to, I Bojan skače Nema tona, to samo da. ima slika da. Bojan skače i počinje da igra I to deluje bizarno On onakav da, da, da. Već u godinama Krupan, on nešto Dakle, pokazuje nizanse da. I to nije slučajna asocijacija Ili jedna od ključnih stvari koje čini mi se Su emocija Nije samo to građansko poreklo da. Koje je kod njega više nego snažno utemeljeno nego i činjenica da je bio prvi asistent Boja Stupice je. koji je e, bio takav reditelj kakav je između ostalog ovi mladi znaju za Stupicu jer postoji nagrada za režiju yes, Boja Nastupice yes. ali Bojan Stupica je čovjek koji je otvarao tri pozorišta u Beogradu vodio četiri pozorišta bio nepresušna energija i čini mi se da je Muci od njega prihvatio to ono što sad možda zvuči patetično, ali da, kad vodiš pozorište, onda si spreman da uložiš kompletan svoj život yes. u taj posao. Yes. I verovatno da je stupica, i sigurno da je stupica formirao i rediteljski karakter e, Mucijev i, i e, u ostalom ima ta sjajna knjiga o Muciju i to treba reći. Ta knjiga je izdanje Muzeja pozorišne umetnosti, a uradio je Felix Pašić. E, e, gde Muci ceo Mucijev život životi u toj knjizi sjajna je knjiga ali postoji jedan deo gde Muci govori jedan dan sa bojenom Stupicom mm -hmm. i to je fantastično da. ta energija Stupičina ali ne govori to samo o Bojanu da go, o to Muci. govori o da, Muci da. jer Muci je upravo tako vodio atelje yes. meni se ponekad činilo kad sam kao klinac dolazio da e, Muci vodi atelje iz bifeja I kad no, kažemo pa pozorišni bife, uvek je ideja tu glumci sede i piju je. i obeznane se od alkohola, što uopšte nije, nije. slučaj. Drugo, poseban je mit uh, o bife, znamo ko je tu sve sedeo i kakvi su razgovori vođeni. I važno mesto ove kulture, važno mesto Tu je Muci pravio podele. Tu je Muci pravio podele i tu je Muci imao taj prisan kontakt s glumcima koji se posle prenosio čini mi se i na scenu. Da, vrlo redko je sada u kancelariji, skoro da. nikad. Skoro nikad i sve što je završavao, završavao je dole i ljudi su, to je zapravo zaista bila neka, neka prava demokratija, kako bih rekla, kako bih nazvala, prosto neko, neko osjećanje, tu su ljudi, mladi ljudi, vrlo brzo se osjećali, kako bih rekla, zagrljeno, mi smo dolazili, tu su već sedeli bardovi, da. čuveni glumci i tako ali smo nekako mi vrlo brzo bili prigrljeni i i i zaštićeni i i onda ste i, mogli da se otvarate. Ne, naravno i, i onda smo tu i naučili da možemo slobodno da kažemo šta mislimo bez nekog nekog. Zaista zaista je bilo jedno mesto slobode. Jesi? I Muci je to to vrlo njegovo i držao do do toga ne zato što što nije umeo drugačije, što nije mogao to, ali on, on... Dakle, to je Mira Trajlović prvo, moramo biti pošteni, posejala. A Muci je to naravno prigrlio. Dakle, ovo je jedino pozorište koje ima bukvalno dve garderobe. Možda ne. je Muci mogao u renoviranju da napravi šest. Ne, nije hteo. Ne. To je ideja Mire Trajlović. Ne. Dobro, to je bilo tad malo pozorište, ali opet bile su kancelarije, moglo to. Ma... Da uštini od kancelarije. ne, ne, da. ne samo dve samo jedna ženska i jedna muška. Ja to stalno ponavljam u intervjuima, zato što je to ideja o pozorištu. Ne, zato što, ne, to je ideja, to su timovi. To je tim, mi smo tim, pa sad baš zajedno, baš i muškarci tim, i žene, to bi bilo tu mač, da, <laughs> mada da, da. mi je ni to ne bi smetalo, ali kad, šalim se, naravno. Ali ovaj, eto ovde su žene, ovde su muškarci, dovoljno. Nema, svi iz iste garderobe i glavna uloga i, i, mm, i, i, i to pacne. su timo, znači Jasne. mi smo tim, A to je velika razlika. Znate, kad ono, ono naši sam, uđeš u narodno, pa su, da. To su posolističke, po jugoslovensko, i sve to legitimno, ponekad, ponekad i meni bude, ja mislim se u sebi, ja bože, što bi sad treba sama da budem, ne znam, kad imam nešto, mm. ali ne, to traje dva minuta, kažem, ne, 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 ovo pozorište je, drugačija zbog toga. Pa ima tu još jedna stvar baš na crti ovog što ti govoriš. E, to govorim ponešto i, i do određene mere iz razgovora koje sam imao sa mucijem. To je upravo tačno ono što kažeš. Pozorište e, dobro pozorište pravi grupa istomišljenika. Tako je. Tako. I ti mišljenici treba da se osjećaju kao članovi trupe. Tako je. Dakle nije biti zaposlen u pozorištu dovoljno. I i to je ono što je Mira pokušala to si potpuno To je prava. Mira zasjela, to je njeno. Ali je. to je i Muci prihvatio i sad kad pogledamo Muci je režirao na jako mnogo mesta u mnogo pozorišta. I u jugoslovenskom dramskom i yes. širom Srbije, Sombor i već. Međutim samo u dva pozorišta je on imao tu atmosferu trupe. Atelje i Sombor. Yes. Pa zato sam je To je, to to su dva pozorišta yes, gdje on imao yes. i znam da je s Radošću naravno, u Narodnom ateljeu radio, yes. ali znam da je s Radošću Volavaj odlazio zombra. u Sombor yes. ne zbog kafana, ne zbog ne, druženja, neka. nego zato što je osjećao tu vrstu prisnosti i prožimanja Kake, onog što je timski rad sa glumcima i i njegovih rediteljskih I znaš šta je još zanimljivo da ne zaboravim uh On je od onih reditelja, mislim, ne znam, da li su, da li postoji još jedan takav, možda i postoji. Uh, do poslednje generalne probe je tu i tako dalje. Kad izađe poslednja generalna proba, on više ne sedi u sali. Mm. I sad kao muci pa ne, ne To je gotovo, to više nije moje. Nije njegovo. To više nije moje. Tu je on naravno bi bifeu ili na gale ili pofoje ima oslušne to, ali ne. I zapravo kaže, to je sad vaše tu se videla ta njegova zapravo prava emotivnost. On se u stvari yes. nije više to mogao da... To je, kaže sad, vaš. Nije više I imao snage da gleda nešto zanimljivo. što je... To je zanimljivo. Ima reditelja da. koji da. malo te ne još sa predstave. Ima, da. ima jedan, jedan primjer i za, i za scene, neću da kažem, ko, i za scene Na, Znam na koga na, misliš i... Pokazuje, da, da, da. hoću da kažem, ne može da se odvoji, i to je leg, i to razumem. Evo. Ali mislim, čak komično, jel? ali muci je to pusti, kaže, to je sad vaša. Ali rekač, glumci da, kad imaju takav da. slučaj sa da, takvom da, da, jednom osobom, osjećaju pogled te osobe kao Kako, snajper. Skupan, kao snajper, ne možeš da mrdneš. Tako veliko poverenje. Ali pomenula si uh, garderobe, te dve famozne garderobe, muško i žensko ateljeja i, i, i činjenicu da muci nije Nije mu palo na pamet da proširuje te garderobe. Ja sam imao sreću da ne mogu setim koja je to prilika i zašto bila, ali e, radovi, najgrublji radovi na rekonstruisanom ili ponovo sazidanom ateljevu su bili gotovi. Nisam siguran da su stolice još bile postavljene da. i Muci me vodio kroz ceo atelje 212 okay. i znam da sam ga pitao zar samo dve garderobe? On je rekao, samo dve. je. Bilo je, Tako. dve i ostaće dve. Tako je. I, i e, Muci je tada, ne mogu te stolice da se setim da li su bile postavljene, ali to su bile vre, vreme sankcija, Jeste 90. Bilo. godine. E, horror. E, te stolice su bile naručene i kupljene u Sloveniji. A pošto nije moglo da se putuje i da se transportuju stolice normalnim putem, onda je Muci iskombinovao da iz nekog dela Slovenije, Ljubljane na primer, budu transportovane stolice do Kopra, pa Jadranski morem do Bara, pa od Bara. To je bilo da. to je bilo nemoguća misija. I zašto to pričam? Zato što se sećam da čini mi se na petom spratu gde je ona mizansenska uh -huh. probna sala, jeste, Gordon, da mi da je pokazao koš, da bi glumci da mogli jeste. da igraju košarku. Ne znam da li je mislio na Peru Kravlja koji je <laughs> da, bio zaista da. košarkaš nekad. Čini mi se da je tu bio i sto za ping pong, jest, za stoni, tenis. Jest, jest. Jako je, on je zidao svoju kuću. Jest. I nisam siguran da se, da, to se sećam da mi je rekao, kaže, oj, selili smo se iz ateljeva 212 na nekoliko meseci, a zapravo smo se vratili tek posle sedam godina. Da. Sedam godina voditi pozorište bez scene da. je užas. I e, ja u to vreme nisam imao na pameti da ću ikad voditi pozorište, a kamoli da ću biti upravnik pozorišta koje prolazi kroz renoviranje, ali stalno mi je, kada se to desilo u Srpskom narodnom pozorištu, na pameti bio muci i ta trauma života bez scene. Da. I mislim da se tu jako puno potrošio. Pa kako nije? Potrošio se uopšte na ovu zgradu. A potrošio se, a hteo je, možda je mogu i da sačeka i da gleda, kako da kaže, ne, on je video taj trenutak kad se, video, kad se renoviralo narodno, pa uz narodno ne. je nekako to, i, tak, i stalo mu je bilo da to urodi pitanje kao kad ćemo mi doći na red i tako dalje i uopšte, uopšte je video ušta sve to i kak, kakva su vremena, I zaista smo mi prvi se renovirali. Yes, jeli? yes. Mislim, mi napravio jednu novu, yes. ali je velika. Potrošio se. Da, potrošio se. Potrošio se, iz grada ga je potrošila, yes. a potrošile su ga i te yes. 90. I sve yes. što se desilo sve sa to Jugoslavijom. Zalatno. I on je jako to teško, on je, on je porodično yes. vezan bio za Hrvatsku i tamo je imao i kuću na, na, na Krku i tetku Živu još uvek tada i znam da ga je to te i mnogobrojne pozorišne prijatelje. Yes. I Muci je bio mi smo sa Mucijem putovali, to su naj najzanimljivije, Najlepša gostovanja, ovaj i po rijeci i po Zagrebu i tako dalje i u Sloveniji, mm. i u Ljubljani, mi smo putovali sa pretra, tad se putovalo po pa yes. vozom, pa yes. se to. I zaista je tamo imao Prijatelji koji su ga obožavali I on njih I jako je teško On je jako teško podneo <laughs> Taj naš krvavi razvod Prosto mu se Cielo. boja lica promenila Jeste, posle jeste, toga jeste I uopšte je on... to sa Havelom To je zanimljiva mm. priča mm. On je to tek teško jeste. podneo Znači mi kad smo igrali Havela jel? Muci ga igrao Tad kad je Havel bio Znamo kako Jeste, je bio je zabranjen, zabranjen U pola Evrope da. Apsolutno, da li je bio i u zatvoru. On, Da je, tad baš kad se to Uglavnom je bilo onako baš, baš je bio gest. I znam da je čak jedno pismo poslao yes. posla to odavde i tako. Mislim, teško mu je to sve palo. I ne samo on, to je čitava jedna generacija koja je prerano otišla zbog ja tih znam. vremena. Da. Mnogi, mnogi yes. naši su otišli. I su se potrošili I to baš bolno potrošili I razboleli I otišli zbog svega toga Što smo svi zajedno mi Koji smo pretekli su u sreću, pamtimo da. to I znamo šta je da. bilo I eto Reci mi, ja ne mogu sad da se setim Koja je poslednja Mucijeva režija U ateljevu Ali sam sto posto da. siguran Da je poslednja velika, značajna predstava Bila Marija Stjort da. Ti si igrala naslov Da Sećam se toga, ja Bože, kad mi je to... A da li si se tu osjećao pad energije? Da li se tu osjećala istrošenost? Ne, nije, ne. Se, nije se osjećala. jako mu je bilo stalo do toga i, i ja znam da sam ja bila onako zabezeknuta i kako i, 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 i da li ću ja to moći? Mislim, strašno me je taj zadatak me onako i preplašio i uplašio i, i sve, ali on to, gde sam polako, ništa polako, sećam se odlično to ceca priča, prve čitajuće probe, ja sam nesvesna, sam potpuno došla, ne znam kako sam se ja, ja ne pamtim šta sam ja obukla, ali kao, ja sam se svečano na prvu, č... i to, ja to nisam ni svesna toga, ne, naravno, nisam ništa večernje, ne, da, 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 ali sam se nešto drugačko trudila, ne znam, nemam pojma, i kaže, to ceca posle, vrlo delikatno, kaže, daki, ja te pamtim, kaže, ti si došla tako, nekako se repa, rekao, valjda od, ogromno uzbuđenje. I, ovaj, I tako to smo radili jako, znao je šta hoće, i tako mirno, jako mirno, bez stresova, te, užasno teško, ali, ovaj, ali smo nekako izašli sa tim spremni, spremni i nekako držani od njega. Zaista, sad kad pomislim šta smo prošli što je to zadatak bio mm -hmm. gromada gromada jeste tako da to je stvarno veličanstvena predstava bila jeste ali da. ovaj to si ti na početku rekla o tom njegovom stavu da pravi pozorište kroz glumce kroz sad ja neću glumce. da opterećujem nikog pričama teatrološkim ali postoji nešto što je Zove se rediteljsko pozorište I to je Ostojit, pozorište da. koje e, Prihvata dramski tekst Kao polazište Moguće polazište za predstavu A predstavu kreira reditelj Svojom idejom I predstavnici tih, takve, re, takve škole režije Su recimo Dejan Mijač u Pučini Ili u da. Pokondirinoj tikvi U SNP-u Ili Ljubiša Ristić da. e, Siguran sam da Muci Nikada nije pripadao Toj vrsti rediteljskog pozorišta e, m, to znam iz razgovora s njim, a još bolje se vidi iz njegovih predstava. On je užasno poštovo tekst. Yes. Užasno je poštovo yes. tekst i nije hteo rediteljskim intervencijama ni na koji način da poništava tekst ili da ide nasuprot njemu. Yes. To je ono što si rekla, on je sigurno imao maštovitost kojom je mogao da pomera tekst kako je hteo. Nije hteo, to je njegova odluka. Yes. Nije to što... To je odluka. On je tako poštovao i pisca, On je tako poštovao svoje saradnike i scenografa mm. i kostimografa. O glumcima smo već pričali. Mm. I čak kad ja sad pričam neke detalje koji su... Aj, to ne, čak kad smo mi najbliski imali nekakve primedbe u nekim našim zatorjenim mm. razgovorima o mm. tome zašto sad mm. to, to nije dobro, on je tako umeo da te saseče, da kaže... O tome nije hteo da razgovara. Mm. Vi nemate pojma ko je taj čovek. Iz... Tačka. Hoću da kažem, nije dozvoljavao da mu se mm. u tu vrstu, i ja sam to vrlo brzo razumela, on je takav jednostavno, o... on je stajao iza svih svojih saradnika. Yes. I to je u stvari zadevljenje. Sad, ali da se to nekom dopada ili se ne dopada... Ja sam druga preča, ali Stajo poštovao je stvar. svoje saradnike treba. i svoj izbor i to je to je za poštovanje. Ja još dve stvari hoću da ja kažem da ne treba zaboraviti da on preuzeo hotelje 212 u jako delikatan trenutak yes. kad je Mira otišla. Jeste, kad put, da. je delovalo da posle Mirinog odlaska pozorište može da se raspadne. Da, jeste. Ono je već delovalo kao u polu raspadu i dok yes. je Mira bila tu yes. a zapravo u Francuskoj yes. na Bitefu i tako yes. dalje. E, dakle, i doveo čitavu jednu novu generaciju. I to hoću ja kažem, doveo A, je ravno. novu generaciju. Ja mislim da sam, moja generacija, ono, Gorica, Cvele i ja, tu neka, da je to poslednja, poslednja mirina. Da, da sam možda još nekog zna. Uglavnom, sve posle toga je to je Mucijeva, ja, da, atelje. Jest. I, dakle, i dole... mislim da je uspeo da stabilizuje atelje i da ga dovede do onoga što je atelje bio dugo vremena, a danas ponovo pokušava da nađe tu poziciju da. jednog ozbiljnog repertoarskog pozorišta koje čvrsto repertoarski stoji. Tako je, tako je. I poslednja stvar koju ja želim, prosto osjećam potrebu da kažem, a tiče se upravo onog što smo pričali odnosa sa glumcima i poverenja u glumce. To nikad nije imohrabrost i mučje da pitam, a to je e, mi znamo da je Radovan Treći na premijeri propao. Da. I e, Znamo da je Zoran Radmilović svojim improvizacijama iščupao tu predstavu i načinio od nje fenomen koji danas postoji kao fenomen u istoriji našeg pozorišta. Uvijek sam se pitao, prvo, jedno sam siguran, da Zoran improvizacije nije smišljao na licu mesta. On je improvizacije smišljao kod kuće, osmišljavao, a znao je da igra sa ekipom glumaca koji su spremni da reaguju na to i koji su znali da Zoran priprema nešto, tako da su bili spremni. Drugo, i struktura predstave i teksta je takva da trpi improvizaciju i šta više, ne da je trpi, nego je dobro došla. E, pitanje moje, koje nisam smela da postavim muciju, da li je Zoran Radmilović tražio neku vrstu dozvole od Mucija da uzme predstavu u svoje ruke. I druga stvar, sigurno da mu je Muci, ako čak Zoran to nije formalno zatražio, sigurno da mu je Muci tu dozvolu prećutno dao, e, da. jer mu je mnogo više bilo stalo do predstave, pozorišta i glumaca nego do sobstvenog rediteljskog angazman. Da. Ja Krozorane da. Krozornove improvizacije zapravo je poništena uh, režija. <laughs> pa ja mislim nisam to nikad pitao, al probaću da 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 odgovorim onako kako ja mislim da, da. da bi tim da. ne znam, nisam. Dakle pre pre Radovana mi smo imali Libija mm -hmm. da sa Borovim. Koji je tako rediteljski zamišljen, čak i mislim dosta hrabro je al I, i sve opet u glavnoj ulozi Zoran Radmilović. I bi je bio prvi. Mm. Jel tako? Jeste je tako par moj Ja mislim da je Muci anticipirao šta će da radi Zoran. Mm. To je moja mišljenje. Mm. Da je Muci taj, taj Radovana i taj tekst koji koji je kako da kažem sad mogao da ode, ne znam na koju stranu da. Ja mislim da je on to dao u ruke ostavio onako generalno da. i to sve. I pustio Zorana. Da je Zorana. <laughs> pustio Zorana da nisam ja sigurna. Nije on imao čvrsto šta će on, nego mislim da je i ostavio tako da to Zoran zapravo da mu odreši ruke jer je znao da da će ovaj to pre pre da, da. kao što je radio i u bio. Razumem. Počeo zapravo E sad, opet pa Zoran, sad to je emisija za neki drugi mm -hmm. podcast, ali ja ću samo pola rečenice. To je bio jedan, to je to, to isto čudo, jedan od najozbiljnijih ljudi koji je pravio najvećeg klovna od sebe i privatno u nekim događajima mm -hmm. i na sceni, a opet ga slučajno znam iz nekih jako ozbiljnih pozorišnih momenata i ljudskih ovako. I taj spoj, on je, on je tek, ja mislim da, da, da mi Zorana nismo još rašči, ra, Mogli bi o njemu da pričamo dugo. Ja, se, ja pamtim dve, tri, neću sada optaj, ali hoću da kažem, zato je njega muci strašno, strašno, kako bih rekla, on je to znao, on je to hmm. video i dao mu je u ruke. Emucija, osjećao ljubav. Osjeća. Osjećao. Ljube. Ja to ne, to nemam, mislim, ja nemam dokaza za to. Mm, znam, razumijem. Za ovo što pričam. Ali ja mislim da je on to anticipirao da će to Zoran uzeti i da će to biti, to nije predstava, to je one man show ja. na koji su pristali i njegovi kolege i svi, one man show i on je to znao i on se je pravio jedan svojevrstan cirkus. Mm. Cirkus sa svima nama. Mm. I sa sobom i sa svima nama kao Tako da tu ima svašta. Ali <laughs> opet je smo, to Muci nekako da, znao. Mogli da. bismo da pričamo mogli o Muci jako da. dugo, a ljudima koji dođu u atelje 212, ostaje tam te dve slike velike. Jedna je slika Ljuba je radio, yes. to je Mirina, na kojoj je i Muci, yes. a levo od te slike je fotografija uh, ove Marije Stuart, da. odnosno cele ekipe Marije Stuart, a na prestolu sedi Muci. Da. I eto možda na taj način da da pozovemo. Da pozovemo publiku da ako ne može da gleda Mucijeve predstave, evo bar vidi neke fotografije i tragove da. uostalom, i nas, da, u ostalom delu. A nešto je snimljeno na našu sreću. Da, jest. Pa postoji i A ova riječ, cela da. kuća, ova cela zgrada je jedan od najznačajnijih tragova Muci. Da. Hvala.